Izložba pod nazivom Volite li paleolitski op art profesora doktora Jablana Slavika bila je održana u galeriji RTS-a u periodu od 17. do 26. novembra. Profesor Slavik predstavio je svoje radove, odnosno kompjuterske grafike, koje pripadaju novoj grani, tačnije pravcu umetnosti i matematičkoj umetnosti. Polazeći od postavke da matematičke strukture predstavljaju neiscrpan izvor inspiracije za umetnike od doba paleolita, autor je realizovao seriju kompjuterskih grafika i transparentnih skulptura. Ova izložba predstavljala je sumu trodecenijskog rada profesora Slavika, koja je bila realizovana u saradnji RTS-a i Univerziteta Metropolitan.